Počinjemo prelistavanje ovog utorka. Nemanja Svjetličić, Sportski savez Srbije, direktor Sajma sporta, gost Aleksandra Simića. Dobro jutro. Gost ovog jutra, dobro jutro, dobrodošli u prelistavanje. Evo na početku samo da nam kažete, jel čitate inače novine? Koje vas teme interesuju najviše? Svakodnevno, ali uglavnom počinjemo od sporta, tako da okrenemo novine na traške i onda krenemo sportske teme da prelistavamo, komentarišemo, ali naravno, dotaknemo se i politike i crne hronike i svih ovih drugih tema, tako da uobičajeno, kao ja mislim i svi u Srbiji. Da. Kada se danas okrenu novine, pa na sportskim stranama, dakle, pre svega tenis i fudbal. Fudbal u sklopu, naravno, utakmice naše reprezentacije koja je odigrala nerešeno protiv Velsa, ali i zbog baraža mlade reprezentacije protiv Norveške. Dobro, krenuli smo. Da li si pratio fudbal? Jes, pratio sam, gledao sam utakmicu sa nekim društvom. Hajde da, valjda će njih da krene, pošto su ovi kolektivni sportovi su ove godine stvarno imali puno uspeha i od olimpijskih igara i evropskih svetskih prvenstava, pa se nadamo da će i fudbalerima stvarno da krene da se plasiraju na to svetsko prvenstvo u Rusiji 2018. godine. Đoković je krenuo posljednji turnir u ovoj sezoni. Da. Dobro je startovao, očekujemo svi, naravno da se već posle dve nedelje vrati ponovo na mesto broj 1, što je realno. Svi očekujemo, nadamo se, jeste, teorija postoji, u slučaju da pobedi Mareja izbija, to jest izbija, vraća se na prvo mesto, mislim da je zasluženo i treba da bude ove godine da završi to sve, ali opet i Mare igra u super formi, jedino što mi smo takvi, mi ne proštamo neuspehe i drugo mesto za nas je neuspeh, a samo to što je od 2011. na mestu broj 1, mislim da nema niko razloga, niti bilo kakvog opravdanja da mu zamera, ali... A kako komentarišete uopšte za pisanje medija? Imamo kako smo Novak uvaljali u blato, dižemo u nebesa pa onda gazimo. Je li to normalno ponašanje? Da, kaže, Šapić je predvidio, Aleksandar Šapić je predvidio početkom 2016. šta će biti. Kaže, nema toga koga mi Srbi nismo dizeli u nebesa pa bacili u blato. Nadam se da se to neće desiti Novaku Đokoviću. Rekao Aleksandar Šapić početkom ove godine. Dobro, posle bitke su svi najbolji vojskovođe, tako da, ne znam, to što se tiče sporta, malo ta i senzacija to u poslednjih par godina, onako, samo bombastični naslovi, sve što je lepo, to se smatra da to tako treba da bude, jel, i da smo mi nebeski narod, a ovo što je ružno odmah na naslovne strane. Mislim da je Novak poslednji koji je zaslužio da ga neko pljuje i blati. Čitamo i kako mu se to dešava, zato što ne jede meso, ne jede gluten, ne znam ni ja. Tek što se oženio, pa možda... Tek što se oženio, pa ima problem, pa treba da se razvede, to mislim... Ali dobro, tako smo mi, volimo malo da pravimo skandal od svega. Novak je poslednji u Srbiji koji... Koji bi trebalo da se nađe na takvim stranu. Ali evo, Mare kaže, samo se Novaka plaši. I treba da ga se plaši, naravno, ipak je broj jedan. Da, da. A kako komentarišite ovde alarmantan podatak u Srpskom telegrafu? Srce i rak ubijaju fudbalere. U prethodnih godinu dana umrlo su čak 32 profesionalna igrača širom sveta. Pa mi se trudimo, evo, sad i ovom novom zakonu o sportu koji je stupio ove godine na snagu, jeste ta prevencija i sve to. Ministar Vanja Udovičić je apelovao da deca do 14 godina, od 6 do 14 godina imaju besplatne lekarske preglede i treba da se poradi malo na tome da se više vodi računa, da ne bi došlo do takvih smrtnih slučajeva opet i oboljenja. Kaže, od srčanog udara preminulo su čak devetorica. Bilo je tu i veslača prošle godine i fudbalera, ima i drugih primera iz drugih sportova. Strašno je, ja ne znam šta drugo da kažem. Složit će se i ti. Najtužnije je kad nešto se desi detetu, a onda još ako je sportista, svi misle, bavi se sportom, sve je u redu, ne treba da ide na pregled, ali definitivno da živimo tako. Moraju, se to može preduprediti definitivno i znači samo striktna primjena tih pregleda i kod najmlađih i kod starijih sportista može puno pomoći. Važna je naravno i odluka da to budu besplatni pregledi i da se na taj način pomogne roditeljima koji pokušavaju da im deca uđu u sport. Slažem se. Nije samo baviti se sportom, treba voditi računa, jer znamo i svi, dinar u sportu je 2 ili 3 dinara manje u zdravstvu, tako da
ulaganje u sport treba da bude i više, da ne bi posle morali da čitamo ovakve naslove i da ulažu... I ulaganje u decu, ali evo, više novine piše, otrovi u još 8 serija dečje hrane u Juvitani. Kako to komentarišete? Pesticidi prete iz flašica, prosto je nevjerovatno kada je reč o bebama, o najmlađima. Šta onda da pomislimo mi ostali, šta jedemo, kako da to kontrolišemo? Ja sam se zgrozio juče, kad sam pročitao naslov noćas na online nekom, ne znam gde sam video, ne znam šta da kažem. Znači, kako neko može da se igra sa decom, to stvarno ne znam, ali definitivno treba to striktno da se kontroliše, čak i da se kazne neki, jer to ne smije da se dešava. Čak i da se kazne, to je negde sada već u prvom planu, ali izgleda da će biti kažnjeni ljudi koji rade u toj kompaniji i 40-ak ljudi koji sada se brinu šta će biti s njihovim poslom dalje, posle ove afere. Pa, odgovornost treba se utvrdi, definitivno da je neko odgovorno za to što se desilo, ali opet kažem, kad mi stariji tako nešto pojedemo i otrujemo se, možda i nije toliko, mislim, strašno, ali nije toliko kao kad se to desi detetu, a svi znate kako smo osjetljivi na decu, pogotovo kad je naše u pitanju. Da. Ne znam. Pa evo ja iz razloga što današnji dan po pitanju bar televizijskih prenosa i dešavanjima, utakmicama i nastupima naših sportista, jedan možda od rekordnih. Zašto? Zato što igraju danas vaterpolisti svetsku ligu, mladi fudbaleri Baraž, A reprezentacija prijateljsku utakmicu u fudbalu u Ukrajini. Košarkaši Zvezde igraju Euroligu u 8 sati u Nemačkoj protiv Bamberga. Košarkaši Partizana, FIBA Liga šampiona u 20 sati dočekuju Šarloa. Ne znam da li se još nešto promotio. I Novak, naravno, koji je rekli. Novak u ovom domu. Znači, već danas ne idemo nigde. Pa cijel dan, mislim, opet pobog, 5 sati. Pa dobro, hladno je na polju, radan dan, može lepo kod kuće da se uživa u sportu. Košarku je pratiš? Pratim košarku, naravno, uglavnom pratim sve sportove, čak i kad gledam i curling i neke tako, sad počinje zimsko, ljudi me pitaju, pa dobro, da li stvarno pratiš to, ali ima zanimljivih tih sportova na TV-u, možda nisu svi zastupljeni onako kako zaslužuju, ali dobro, svi znamo šta je interesantno gledalcima, fudbal, košarka na prvom mestu, pa tek onda ostali sportovi. Mislim, ti ja volimo vaterpolo i pratimo ga odavno na svim takmičenjima, ali vaterpolo ljudi prate samo kad je reprezentacija i samo kad su polufinale i finale, zato što četvrtfinale se podrazumuje da mi pobedimo. Mislim, glupo je ovo što je doći u arenu i kad je bilo ovo evropsko prvenstvo ove godine, jer se zna se da ćemo pobediti, tako da karte su tražili samo za finale i polufinale, ali dobro. Sajam sporta je pred nama. Kao što su najavi rekla, Nemanja je direktor, dakle, glavni organizator sajma sporta, koji će biti održan za 10 dana, ili tako? Tako je, sledeći vikend od 25. do 27. novembra u hali 1 i hali 1A. Ulaz je besplatan, to stalno naglašavamo, zato što to je nešto što pravimo za decu i pravimo baš, što smo pričali malo pre ovoj temi, Ministarstvo omladine i sporta je pokrovitelj, Sportski savez Srbije je tehnički organizator i tu su svi na jednom mestu od Ministarstva omladine i sporta, Sportskog saveza, Paraolimpijskog olimpijskog komiteta i svih 90 saveza koji su prepoznati od interesa za Republiku Srbiju. Tako da deca prvenstveno treba da dođu, da se upoznaju sa svim sportovima, to im je jedinstvena prilika da svi budu na jednom mestu, da vide šta ih interesuje i da se raspitaju gde to mogu da treniraju. Imamo preko 20 terena, od ski skakaonice imali smo prošle godine, imamo terene za fudbal, košarku, rukomet i odbojku, naravno kao najpopularniji sportovi. Tu su tenis, badminton, ima čak i za bejsbol, kriket i softball, ona pitch mašina koja izbacuje u kavezu, tako da mogu da probaju i to u zatvorenom. Biće i velika trambolina, ne znam, nešto sam sigurno, teretana, crossfit, igraonica za decu, tatami za sve borilačke sportove, atletika kao bazičan sport, stvarno sve na jednom mestu i mislim da je stvarno nešto što treba da ima glavni grad kao što je Beograd i da je to možda čak možda i da traje duže, jer je 3 dana malo da prezentujemo sve sportove, da prezentujemo sve uspehe ove godine koje smo imali, a imali smo ih mnogo. Naravno, preselili smo se sad i u hali 1A za naše seminare, za generalne sekretare,
Auto Karting Savez proglašava najbolje ove godine Zlatna kaciga čuvena, tako da ima svašta nešto, za svakog po nešto. Tradicija je već da se održava ovaj sajam, je li tako? Ministarstvo omladine i sporta je pre nekoliko godina pokrenulo ovakav vid sajma sporta. I da li ste zadovoljni, dakle, rezultatima u prve dve godine? Jesmo, ovo je treća godina za redom, peti međunarodni sajam. Imali smo 2002. i 2003. godine Sportski savez organizovao to, ali to je bilo skromno u okviru sajma turizma. Ove zadnje tri godine samostalno organizujemo. Prve godine smo imali 36.000 posetilaca, prošle godine oko 60. Nadamo se sad da će biti još više posetilaca i da će biti zadovoljnih učesnika, što nam je najbitnije da deca dođu da se oprobaju u sportu i da počnu da se bave nekim sportom. Kažem, ako od ovog sajma dobijemo jednog šampiona za par godina, manifestacija je uspela. Tako da to je ono nešto što težimo ka tome, Ministarstvo omladine i sporta, prevencija neka, bazičan sport, žene u sportu, osobe sa invaliditetom su uključene, sve je prilagođeno i njima, tako da stvarno svi treba da dođu i da se probaju. Dakle, poziv roditeljima da sledećeg onog vikenda, 25. u 27. dovedu klince, dovedu decu na Beogradski sajam, da uživaju u sportu. Da uživaju u sportu, naravno. I da se druže sa svim našim sportistima. Da, bit će puno interesantno da mogu tu na licu mesta i da probaju sve to. Jeste, i da se druži. Da dobiju autogram i da upoznaju. Da se slikaju. Ima i sadašnjih i bivših. Glupo je možda da počnemo da nabaramo. Nekog ćemo sigurno zaboraviti. Onda će biti da se neko ne naljuti. Ali bit će sportist. Svi su tu na jednom mestu. Lepo je da podržavaju i oni ovako nešto. Kaže, prvo platimo ratu, pa kupujemo hranu. Građani Srbije nevjerovatno revnosni u vraćanju kredita banci. Je li to čudi ili ne? Ja ne znam, ja živim preko puta pošte na Crvenom krstu i baš sam sinoć gledao, pošto su bili uplašili narod, prošle, kad je u nedelju to bilo, da mora da se plati porez. Ljudi su stajali napolje, smrzavali se, ja kažem, prvo svi plate porez i račune, kredite, a onda ako imaju šta da jedu, to je sad drugo. Da li vam kaže, najsiromašniji građani su i najbolje platiše, oni su revnosni. Pa jeste, oni se plaše. Za penzionere znamo da su najrevnosniji što se tiče plaćanja računa, to je već... Oni se plaše da na to što imaju, da moraju još i kazna i kamata, tako da oni prvo izmire te obaveze, ali mislim... Treba da se dovedu svi u red, znači ja kažem opet, ne samo... Najsiromašniji da plaćaju, svi treba da plaćaju i da to je nešto normalno. Mislim, živimo u Evropi, idemo ka Evropskoj uniji, to je nešto. Evo kako će država da podstiče rađanje dece, borba za natalitet, povlastice za majke, prilagođavanje radnog vremena, pomoć oko odvođenja dece u vrtići i pokretanje Halo Baka servisa, samo su neke od novih mera koje država priprema za podsticaj rađanja. Da li će ove mere važiti za očeve? Trebalo bi, oni će sve više uključuju. Ja sam 12 godina živeo u Beču, tamo je skoro drugačiji sistem. Znači, do 26. godine dete ima dečji dodatak ako se školuje. Ako ne, do 18. dok ne završi osnovnu i srednju školu. I tamo ima pravo, mislim i ovde, da roditelji biraju ko će da ide na posao, ko će da čuva dete. Tako da nije često da... Ti mislim da to može i kod nas? Pa može kod nas, samo što to je kod nas malo onako tabu tema još uvijek da otac čuva dete, a da majka radi. Tako da... Dobro. Znate ko donosi pare u kuću. Ko je glava kuće? Da. Neizvesna sudbina nekih tržnih centara u Beogradu. Svi znamo da su već poluprazni neki, na primjer Staklenac, City Pasaž, Čumić. Eto. Kaže, sve manje ljudi ide u ove tržne centre, vjerojatno zbog ovih velikih. A neki veliki se i dalje grade i otvaraju, da. Pa jeste, ali znate sami, 90-ih je bila ekspanzija tih tržnih centara i bukvalno su otvoreni svuda. Pitanje je da li Beograd stvarno ima potrebu za tolikim tržnim centrima, ali svakako da taj prostor treba se iskoristi, pa zašto i ne, za neke vrtiće, domove i ostalo, kad nam to fali. Kad nam je takva situacija. Ima neki trač. Trače, uglavnom preskočimo. Za američke izbore. Da. 7 godina, evo, sve novine pišu, prošlo od smrti patrijarha Pavla. Proletala je. Da. Kaže, u portu manastira Rakovica ljudi dolazili u kolonama. Da. Neki čak i iz Beča i Smederevske Palanke da obeleži. Dobro, u Beču ima skoro 300.000 Srba, tako da ne čudi da je neko došao da oda počast, a
svi, kako vreme prolazi, svi više spominju patrijarha Pavla, tako da, valjda je to sve normalno, ali dobro. Oko 130 migranata odlučilo se vrati za Beograd jer je sprečen njihov pokušaj da ilegalno uđu u Hrvatsku. Protest stao na ničijoj zemlji. Izbjeglice iz Afganistana i Pakistana uporno odbijaju smeštaj u prihvatnom centru. Ne znam, ja, moje lične stave neki, slažem se, oni beže, gledamo i svakodnevno i u Siriji šta se dešava, tamo Afganistan i ostalo, ali ovaj, tuga, svačija tuga je najveća, ne znam, mislim, ti ljudi i ovaj, možda i neobučeni žele za Evropskom unijom i misle da je tamo med i mleko, ali ovaj, za njih, ali imamo i dovoljno naših izbjeglica još uvek i ljudi koji nemaju šta da jedu, tako da ne znam šta bih rekao na tu temu. Uglavnom, pročitam naslov i pređem dalje. Pošto... Da. Nekoliko naslova je bilo i prethodnih dana o ubistvima žena u Srbiji, muž koji pretukao ženu do smrti. Evo danas imamo jednu stravičnu priču gde muž maltretirao i kako je maltretirao svoju ženu. Danas u Skupštini se raspravlja o izmeni zakona i izmeni, nadamo se, krivičnih kazni. Kaže, najmanje 5 godina zatvora silovatelju dece. Je li to u redu? 5 godina zatvora. Možda treba i više, ja ne znam. Baš smo malo prepričali, ovaj, kad otvorite Crnu hroniku, to naslovi su jezivi, onako, i moj lični neki stav je ko hoće da se mrači time, treba da kupi novine koje će se zvati Crne hronike ili kako god, da, i da čita to. Samo to, pošto je jezivo. Ja se ne sjećam da je bilo i toga, naravno uvek i ima u drugim državama, nismo mi neko ko prednjačimo u Evropi što se toga tiče, ali nekako kod nas, valjda ti naslovi prodaju novine, pa onda ljudi pa ili pišu to, ili tome. Ove... Razne reality starlete, o čemu smo isto pričali. Zato je danas Svetski dan pisanja. Svima je posvećen koji voli da pišu, ne samo profesionalnim piscima. Pa ako imate neke lepe misli, onda je možda danas prava prilika da ih napišete na papir i nekom ostavite neku lepu poruku. Ili da sad ja postanemo blogeri. Da počnemo da pišemo, pa što da ne. Imali bi sašto da napišemo? Imali bi sašto da napišemo? Evo, naravno, novini dalje pišu o izborima i izboru Trumpa. Hillary, kaže, podnela zahtev, razvodi se od Clintona, pukla ljubav posle izbora. Već. Trump tražio blagoslov pravoslavnog sveštenika u grčkoj crkvi, a Melania Trump rekla, govorim srpski jezik. Pa dobro, sad, mi smo poznati da volimo da svojatamo, tako i da su svi glavni likovi trenutno Srbije. Da, da. Tako da, evo, pročitao sam negdje u novinama danas da Srbin vozi, da je šofer Trumpu i Melaniji, da ne znam, ovaj neki naš Srbin je u njegovoj glavni tamo kampanji. Pa je dadilja bila. Pa je dadilja bila isto s ovih prostora, tako da... Ali meni je, evo, od ovih tekstova, ajde kad se sad bavimo Amerikom, večernje novosti danas, bivši gradonačelnik Njujorka, potpredsednik tranzicionog tima novog predsednika Amerike, Giuliani preti Hillary, najava da Donald Trump razmatra mogućnost izvođenja Clintonove pred sud. Eto, to je sad jedno ovako politički moment. Pa jesu, onda čitamo i novinama da Hillary Clinton još uvek može postane predsednica Amerike, teoretski, tako da... Neko od elektora... Ja bih sačekao da prođe to. Da prođe to pa onda. Mada kažem, nikad se to nije desilo, ali ajde. Za sve postoji prvi put. Tako je. Da, planeta pod sjajem super meseca, jutro smo komentarisali to, kako je lep mesec. Fenomenalno, bilo što je bilo oblaka juče, to je sinoć, ali u par trenutaka se videlo, baš je fenomenalno izgledalo. I u Beogradu, a vidio sam i snimke raznih delova sveta, nikad bliži mesec. Da. Eto, večera se malo zagledajte u nebu. Razmišljajte o nečem lepo. I nadamo se dobrim rezultatima danas srpskih sportista. Tako je. Hvala najlepše na vremenu izdanom za predstavanje. Hvala Sale. Nemanja Svjetličić, Sportski savez Srbije i direktor Sajma sporta koji nas očekuje onog tamo vikenda, dakle od 25. na Beogradskom sajmu. Jeste, Hala 1 i Hala 1A. Hala 1 i Hala 1A, tu smo da najavimo kad bude bilo. Gledali ste prelistavanje, pratite nas i na YouTube kanalu.